Svetislav Stefanović, lekar, književnik, on je optužen da je bio u komisiji koja je bila u Vinici, gde je trebalo da se potvrde Staljinovi zločini. To piše zvanično saopštenju među onih 105 streljanih. To se kasnije utvrdilo da nije čak ni istina. Uglavnom, i on je streljan sa svim tim ljudima, ne samo s tih 105, nego reći o 1000 ljudi, a 105 su oni izvedeli za taj spisak, odnosno 104, jer je bio jedan greškom tu na tom spisku.